nećemo dozvoliti da se ruši i ova cena koja postoji. Time što ćete pričati ne o pšenicu gde se prime, aj molim vas. Sproveli smo mi inspekcijski nadzor pre 15 dana. Znamo mi tačno koliko ima. Država će se upetljati sa intervencijom, da li iz robnih rezervi, preko robnih rezervi ili preko inspekcije, samo ako neko pokuša da špekulantski se ponaša na ovom. Ovo nije vreme za špekulacije. Ovo je vreme da narod u Srbiji može da preživi mesece i godine koje su ispred nas, koje će biti teške. Sad što nam je na tržištu hrane, to je dečija igra, šta će biti za godinu dana. Kako će biti teško? Ne u Srbiji, ali oko nas svuda.